li se Srbija više udaljila od Evropske unije nego Unija od Srbije? Kako će izgledati odnosi Brisela i Beograda posle evropskih izbora i da li će dve strane u buduće biti zaista zainteresovane za proširenje? Na ova i druga pitanja u fonetovnom serijalu Kvaka 23 odgovara politikolog Mladen Mrdelj. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Pre razgovora gledamo po tradiciji uvodni prilog naše urednice Tamare Skroza, u kojem o ovim temama govore Sonja Biserko iz Helsinskog odbora za ljudska prava u Srbiji i Đorđe Dimitrov iz Centra za evropske politike. Uprkos vidnom jačanju desnice, teško se može reći da Evropska unija skrenula u desno. Sudeći po postizbornoj matematici, na čelu vodećih evropskih institucija neće biti prevelikih promjena. Na sve to, zvanični Beograd upadljivo ćuti. Pobeda desnice u Evropskoj uniji nije se desila na način koji su oni očekivali i naravno sad se čeka pobeda Trumpa u Beloj kući, što bi navodno omogućilo Srbiji da realizuje neke svoje aspiracije koje su vrlo bile belodane u ovoj deklaraciji Saboru od prošlog vikenda i pre toga čitava ta patetična predstava u Generalnoj skupštini, lažna interpretacija same rezolucije o Srebrenici, ali uspeo nekako da dobije, da, kako kažem, indoktrinira javno mnjenje. Srpska napredna stranka, ona pripada grupaciji IPP. Mislim, ne pripada, nisu oni članovi, imaju dobru saradnju sa njima. Ali evo, videli smo kad se glasalo za rezoluciju, da opet i članovi IPP-a su glasali za rezoluciju o izborima u Srbiji. U izbornom stanju, to je u Srbiji. Tako da, može da se osnovi, oni će sigurno ono pokušati da jačaju te veze, ali opet i te stranke imaju prosto ono svoje crvene linije koje neće preći, pre sve koje se tiču osnovnih prava, demokratije i slobodnih izbora. Tako da, koliko ne dođe do nekih promjena i nekog napretka na tom planu, možemo očekivati da neće biti baš dobrih odnosa i da će on postepeno, da će SNS postepeno gubiti tu podršku. U Francuskoj i Nemačkoj, koje najviše podržavaju režim Aleksandra Vučića, došlo i do najvećih potresa. Zbog uspeha Marie Le Pen, u Francuskoj su raspisani vanredni izbori, dok je radikalno desničarska alternativa za Nemačku druga po broju glasova u toj državi. Čak i u nekoj hipotetičkoj situaciji, da Marine Le Pen bude pobednik i čak da dobije i mesto premijera, Francuska ima takav sistem, ona je polupredsednička država, da, semiprezidenčna, polupredsednička, gdje predsednik ima velika ovlašćenja, ustavno ovlašćenje. I on može na osnovu tih svojih ustavnih ovlašćenja prosto da zaustavi mnoge politike krajnje desnice i da na osnovu svog veto prava to vrati u skupštinu, gdje će se onda zahtevati dvotrećinska ili veća većina. Nisu više, da kažem, onako krajnja desnica kao što je bilo u vreme oca. Oni su sad više okrenuti ili lobiraju i dobijaju podršku na problemima migranata i pre svega muslimana, s obzirom da Francuska ima 5-6 miliona, ja mislim, pre svega severnoafričkih muslimana u svojoj zemlji. Znači, to su sad neka pitanja koja su stvarno unutrašnja. Nemačka opet i ona je primila veliki broj izbjeglica, ali kod njih nije to pre svega bio okidač. Kod njih je najveći okidač prosto inflacija koja je neke cene čak i duplirala, neke i utrostručila za neke stvari i prosto ta galopirajuća inflacija koja je pogodila Nemačku i ta ekonomska recesija koju su naravno pre svega osetili obični građani i prosto dovela do toga da građani više izgube poverenje u stranke koje su na vlasti, nego što su oni zapravo prešli na desnu stranu. Čime god da je vođena, može li sve jača evropska desnica uticati na Srbiju i Zapadni Balkan? I da li je uopšte zainteresovana za nas? Poslednjih 15 godina može se reći da Evropska unija i Zapad generalno je bio dezangažiran u regionu, da su nekako to radili po inerciji, da su tolerisali pre svega Beograd i nekako te aspiracije koje su bile očigledne, a na koje su tek reagovali recimo početkom rata u Ukrajini, tu pre svega mislim na srpski svet, koji su tek tada razumeli kao neki projekat koji je vrlo sličan ruskom svetu. Oni ne gledaju baš blagonaklono na sve bolje odnose Srbije sa Kinom.
a takođe nisu baš ni ono srećni i zadovoljni da vide da mi ne uvodimo sankcije Rusije i da se ne usklađujemo sa spoljnom politikom Evropske unije u tom pogledu. Taj autoritarizam, kolektivizam, sve to nešto što u stvari jeste neka vrsta antizapadne pozicije i to je ono što najviše spaja Rusiju i Srbiju u tom nekom vrednostnom sistemu. I drugo, te desne partije koje su sad dobile, profilisale se, one takođe zastupaju slične vrednosti, porodične vrednosti, taj konzervatizam. Međutim, one će imati vrlo, ja mislim, mnogo restriktivniji stav prema proširenju Evropske unije, kao što su i uvek imale, upravo zbog toga što nisu spremne da se angažuju na taj način. Ali to isto zavisi kako će gledati, da li će se pritisci na Srbiju povećati i jačati u zavisnosti dešavanja na frontu. Ukoliko Rusija krene sa napredovanjem na frontu i ukoliko situacija u Ukrajini okrene prosto na stranu Rusije, možemo očekivati da će pritisci na Srbiju postati sve veći. Evo, pošto smo poslušali pogled ove priloga, a kad smo već kod poređenja, krenuo bih od tog pitanja, ko se od prethodnog ciklusa evropskih izbora više promenio? Evropska unija ili Srbija? Pa, Evropska unija je definitivno sada u strahu od jačanja desnice. Dok Srbija je bila pomalo u strahu od jačanja desnice, koji je bio delimično režiran od strane vlasti, ako se setimo prethodnih izbora, ja bih to tako nazvao, da bi ta vlast postigla neke svoje poene u odnosima sa Zapadom i sa Evropskom unijom kao neka malo više proevropska opcija u Srbiji koju treba negovati i čuvati. Evropska unija sada nije, da tako kažemo, trenutno u pretnji da desnica preuzme većinu i ne verujem da će to još dugo da se desi, ali desnica je ugrozila, posebno u Francuskoj, politički poredak koji je to je Macronov establishment koji je počeo da gradi neke bliže veze sa Vučićem. Tako da vidimo da ako ne direktno u odnosu Evropske unije i Srbije, onda posredno preko francuske politike može da dođe do nekih turbulencija na relaciji sa Parizom. Doduše, francuski predsednik je taj koji komanduje spoljnom politikom, ali Mio ne može baš sve da radi ukoliko vlada mu ne bude naklonjena. Tako da tu može doći nekih turbulencija. Evropska unija, dakle, da zaključim, nije se ona toliko udaljila, jer ona i nije bila spremna, ni sposobna, ni ranije da približi Srbiju sebi. To smo videli i o tome možemo kasnije vjerojatno razgovarati o nekim uzrocima za to. A Srbija je glumila i ranije i nastavit će da glumi da želi da se priključi Evropskoj uniji. Tako da mislim da će sad tu doći do malog pojačavanja tog glumljenja s obe strane. Pomenuli ste, to mi je bilo jedno od sledećih pitanja, kad ste već pomenuli predsjednika Makrona, dakle u prethodnom mandatu Vučićevom glavna zvezda, bar što se Evropske unije tiče, ovde je bila Angela Merkel. Sad, posle njenog odlaska s vlasti, tu ulogu najvećeg prijatelja, uslovno rečeno, Vučićevog je preuzeo Makron. Da li će on, vi ste delimično odgovorili, ali da li će on u stvari i ostati najbolji prijatelj Srbije? Da li je ishod ovih izbora, bar i kad je on u pitanju, dobra vest za stabilokratiju ili za demokratiju u Srbiji? No, ja mislim da je dobra vest, samo sad malo sa drugačijim razlogom. Mislim da će Makron biti više okrenut svojoj unutrašnjoj politici, pokušaju da se spremi za sledeće predsjedničke izbore, da nekako pokaže da desnica posebno, a ne levica, nisu baš alternative njemu. Mislim da on tu sad igra neku rizičnu igru na duži rok i neće on sad moći toliko da se bavi ni Srbijom. Oni su, njegova ta grupacija, svi su oni, sve te evropske grupacije, pa i njegova, govore o proširenju Evropske unije, ali ako se ispune uslovi, ali ako se ispune te kriterijumi kopenhagenski, znači ne ostaje tu puno prostora za neki agresivan istup u tome da će oni više raditi na približavanju Srbije Evropske unije. To bi im samo otvorilo dodatne probleme, jer prvi problem, ako bi oni zaista želeli da približe Srbije Evropske unije, bi bio da se oni pozabave stanje demokratije u Srbiji, a to vodi direktno u konflikt sa Vučićem. Tako da Vučić bi onda tu počeo da zateže oko drugih stvari i to bi samo napravilo još jedan dodatni problem. Znači, ono što ja vidim kao optimalan izbor i za Makrona i za druge evropske lidere, to je da glume neki nastavak, neke saradnje sa Srbijom po tim njihovim kritičnim pitanjima, kao što je litijum, kao što su ti transportni koridori, ali Kosovo naravno, ali nikakav sukob oni njima ne treba sa Vučićem. Tako da mislim da to glumljenje će da se nastavi. Sva je prilika da će u novom sastavu i sazivu Evropskog parlamenta opet glavnu ulogu imati Evropska narodna partija. SNS je pridruženi član, ali videli smo u toku ove postizborne krize u Srbiji da i Evropska narodna partija baš nije bila naklonjena izbornim marifetlucima vlasti ovde. Da li očekujete da bi tu moglo dođe do nekih promjena?
Pa realno ne, zato što videli smo i ranije da u Evropskom parlamentu se čuju vrlo kritični glasovi prema vlastima u Srbiji, prema tim problemima u demokratskom procesu, ali da u praksi Evropska komisija i ostale evropske institucije ne rade ništa realno po tom pitanju. Tako da videli smo recimo kada je bila izabrana Ursula von der Leyen, nisu svi članovi tih partija koje su podržale njenu komisiju, računali su neke stručnjaci, nisu svi glasali baš za nju. Bilo je tu nekog razmimoileženja jer je glasanje tajno. Tako da videlo se da tu nešto škripi uvek, neko tu ima svoje posebno mišljenje, čak i po tako velikom pitanju kao što je izbor Ursula von der Leyen. Ali kada se radi o uticaju Evropskog parlamenta u Srbiji, to može da zvuči ovako pompezno, može da se iskoristi za neke medijske nadanja nekada će Evropa da pritisne režim u Srbiji da bare malo počne poštuje demokratiju, ali ja ne očekujem ništa od toga. Sve dok glavna politika se određuje gore, a gore izgleda imaju bolje račune sa Vučićem nego u Evropskom parlamentu. Pa sad kad pomenu Ursulu von der Leyen, i ovog puta je bilo neizvesno, mada kako sad stvari stoje, po svoj prilici će ponovo biti predsjednica Evropske komisije, ali videli smo da je predsjednik Evropskog saveta do skorašnji Mišel zagovarao da na to mesto dođe Mitsotakis, pa je tu bilo povuci potegne, što bi se rekla, ali koliko je za nas bitna pozicija komesara koji će biti zadužen za proširenje? Videli smo, Varhelj je bio prilično naklonjen vlastima. Šta očekujete da bi sad moglo se desiti? Pa iskreno ne znam ko bi mogao da ga zameni i da li je uopšte bitna ta lična veza, da tako kažem. Jer kogod da dođe na to mesto, on je opet ograničen tim višim interesima evropske politike. To što je to bio Mađar ne znači sad toliko puno, osim medijski da on kaže nakon izbora ili da kaže da bi bilo lepo da se Evropska unija proširi, jer Mađarska zagovara proširenje Evropske unije na Balkan, to bi njima bilo u interesu. Ali ličnost sama koja će tu biti, može medijski ovako radi imidža da deluje super, ali ako se te strateške ako se strateški interesi ne promene, onda politika će manje više ostati ista. Tako da, recimo, ako Evropska unija računa i posebno te biznis politički interesi, ako oni računaju da zaista njima treba naš litijum, koga god da postave na to mesto, on će morati da se drži nekog okvira. Da li će sad to biti neki politička ideologija partije iz koje bi taj komesar dolazio da zahteva malo veći akcenat na poštovanje ljudskih prava, demokratskog procesa i slično, ali to će biti samo onako prazna priča. Znači, dok se to ne promene, dok se strateški interes ne promene, a do sada iz nekog razloga pokazalo se da je njihov strateški interes da ne ulaze u veliki sukob sa Vučićem. To je da mu pomažu da ostane popularan. I to su neke medijske strategije koje sad tek naziramo. Kako oni tolerišu neke Vučićeve ispade, te nacionalističke ili te bukačke, ili to njegovo mahanje time da on neće uvesti sankcije Rusiji nikada, a Evropska unija očekuje jer on mora da se priključi spoljnoj politici Evropske unije, a onda nema nikakvih sankcija, nema nikakvih kazni za to, nema nikakvih pritisaka. Dakle, mi vidimo da na površini verbalno se igra tako da se to kritikuje, onda Vučić tvrdi da on neće popustiti pred tim pritiscima, da on vodi neutralnu nezavisnu spoljnu politiku, a ispod, da nije to ispod žita, ali za mase ljudi, za narod, ispod žita nastavlja se saradnja, nastavljaju se investicije, nastavljaju se transferi novca. To govori više nego bilo koja ličnost koja će doći na mesto komesara. A kako bi u Briselu, sad kad smo već na tim temama, moglo da se pročita i ovo što se nedavno dogodilo sa deklaracijom Srbije i Republike Srpske i koja se u pojedinim krugovima tumači kao paralela između srpskog i ruskog sveta? Da, ja mislim da oni su već uspostavili neku vrstu komunikacije. Ne samo Amerikanci i Vučić, već i Evropljani i Vučić. Da oni shvataju da Vučić takvom pričom maskira ustupke koje on pravi. Dakle, ustupke koje se tiču Kosova, ustupke koje se tiču litijuma, ustupke koje se tiču izvoza oružja za Ukrajinu. Znači, zapadni proizvodni kapaciteti izgleda ne mogu da podmire baš sve, ili politički kapaciteti da se upregnuti industrijski kapaciteti, tako da se okreću i manjim zemljama poput Srbije. Bilo je ozbiljnog šuškanja, neozbiljnog, videli smo izraelske avione koji su sletali na naše aerodrome, nisu došli da kupuju pomorandže. Tako da verovatno da postoji neki prećutni jezik između i Evropljana i Amerikanaca i Vučića da on nastavi da priča zarad domaće anesteziranja domaće politike, domaćeg tog diskursa, a da onda ispod žita on nastavlja da radi za njih na tim njihovim strateškim interesima. Mislim da to rade svesno sa obe strane. Recimo, kada je bio
šef NATO-a u Beogradu i on ima konferenciju sa Vučićem i onda Vučić i on drže tu konferenciju i onda Vučić tu grmi kako on neće zaboraviti ni bombardovanje ni ništa. Zašto? To je sigurno dogovoreno ranije. I ti ljudi koji dolaze tako i stoje pored Vučića dok on za našu javnost iznosi tako neke gromke izjave, oni to rade upravo zato da mu omoguće da on pokaže svojim glasačima kako on njima u lice sasuo. Dok u suštini, u praksi, čak šuška se, ja ne mogu to još sada potvrdim iz nekih nezavisnih izvora, da Srbija već odavno sprovodi de facto sankcije prema nekim sektorima ruske ekonomije koje nisu javno objavljene. Dakle, mi definitivno idemo, držimo tu liniju zapadnu, bar što se tiče tih nekih ključnih stvari, a retorika ostaje, da tako kažem, patriotsko-nacionalistička na površini. Pa dobro, ali kako to sve skupa utiče na stabilnost u regionu, konkretno u Bosni i Hercegovini, kad pričamo o deklaraciji? Pa dobro, sada vidimo da je ova deklaracija, ja sam je pročitao i tu ima puno trebalo bi, moglo bi, bilo bi dobro, ali ništa tu nema epohalno novo, ništa tu nema nešto konkretno šta će se tu desiti. Čak počelo se da se sumnja da će 9. januar da se gurne u zapećak u odnosu na ovaj, šta je ono, dan srpskog jedinstva, 15. februar. Sretenje. Da, Sretenje. Čak šuška se i o tome. Tako da ja nisam vidio u toj deklaraciji ništa specijalno. Oni su najavili da će da grade neki sad kompleks u Jasenovcu, da oni dokazuju nešto, ali šta su radili do sad? Mislim, 12 godina njihove vlasti, sad koliko je Dodik, on je možda i više. Oni nisu ništa radili po tom pitanju. To je, ja mislim, ona fanfara velika na površini, a ispod držat će se. Oni su čak i rekli u toj deklaraciji poštovanje Dejtonskog sporazuma, poštovanje celovitosti BiH. Znači, mislim da je tu Dodik do sada bio mnogo veći problem, zato što njegovo to otvoreno prorusko, da kažem, šurovanje je baš crtalo metu Republici Srpskoj u odnosu na i Sarajevo i na zapad, ali mislim da je tu onda Vučić morao da odigra nekako da on to njega amortizuje. Nije mi jasno šta Dodik radi sa tim, iskreno. Zašto on toliko gura prst u oko zapadu i odlazi u Rusiju i odlikuje i prima odlikovanja i slično, a kada zna da nema šanse ukoliko dođe do bilo kakvog sukoba. Ja ne znam stvarno zašto oni to radi, zašto rizikuju. Jer Republika Srpska, kao što je neko rekao Radovan Karadžić, muslimanski narod nema mogućnosti da se brani ako dođe do rata ovde, tamo 1991. 1992. Republika Srpska nema mogućnosti da se brani ako dođe do bilo kakvog sukoba u BiH. I to je ono što mene jako, jako brine kad se radi o tom odnosu. A Srbija neće pomoći. Srbija ne pomaže na Kosovo, a kamoli u Republici Srpskoj. A ako ne razumete ta putovanja Dodika u Rusiju, ili razumete putovanja Vulina u Rusiju? Da, to je jako zanimljivo. Mislim da kada je delovalo da je Rusija zaglavljena u Ukrajini, mislim da se tad i Vučić nekako svrstao malo više na ovu zapadnu stranu. Mislim da Rusija zna da Vučić šalje oružje Ukrajini i mislim da to dosta uticalo loše na odnose zvaničnog Beograda sa Moskvom. A vraćanje Vulina može biti kao neka vrsta pokušaja da se igra balans, zato što deluje da se Rusija ipak nije toliko zaglavila, da Rusija ipak ima neku inicijativu. I sad, mislim da Vučić pokušava da drži sve karte u igri. I sad, ono što je već odavno mi se čini da iz ugla Moskve je bitno, to je da se ne objavi rat Srbiji. Dakle, da se ne objavi neka diplomatska, neko veliko diplomatsko zahlađenje, jer bi to bilo Putinu priznanje nekog poraza da je izgubio još jednu zemlju. Tako da, koliko god da je on svestan da Srbija de facto igra na strani Zapada, on se zadovoljava tim nekim marketinškim, opet što kažem, na površini izjavama neutralnosti o tome kako Srbija neće uvesti sankcije i slično, da bi on mogao svojoj javnosti da predstavi da on nije izgubio još jednu zemlju, da nije izgubio lojalnost jedne tako proruski, tradicionalno orijentisane zemlje. I mislim da Vulin tu igra neku simboličku ulogu na tom nivou, da signalizira se Putinu kao mi smo i dalje otvoreni za saradnju s vama, nemojte da nas držite za neke izdajnike, jer eto, mi smo ipak u okruženju, ali koliko možemo mi je to s vama. Tako da Vulin nema nikakvu težinu u današnjoj domaćoj javnosti. On, mislim čak da ako ne donosi nikakav plus, sigurno donosi minus Vučiću, jer ja ne znam zaista koliko ljudi u Srbiji uopšte ga ceni po bilo kom osnovu, a kamoli da glasa za njega. Tako da on, mislim da je samo tu neka figura u tom Vučićevom signaliziranju u Moskvi, da je on i dalje otvoren za neku vrstu saradnje. Pa dobro, i sad sve ovo što ste rekli do sada proističe
da se zapravo glumi na svim stranama. Da, pa dobro. I na zapadu, i u Rusiji, i u Beogradu, i tako dalje. Ali konsekvenca svega toga je da je ovde stanje i dalje ono, zarobljene države, da nema nikakvih suštinskih ni reformi, ni promjena, nema dijaloga, nema slobode medija, nema demokratije. Ali to je optimalno za sve. Dakle, to je optimalno. A za građane Srbije? Ali oni su to najmanje bitni, zato što se ne bune. Oni se ne bune delom zbog straha, delom zato što im je bačena prašina u oči tim medijskim igrarijama, da tako kažem, tom scenografijom u kojoj Zapad učestvuje. Dakle, kada zapadni zvaničnici tolerišu Vučićeve te gromoglasne nacionalističke agresivne ispade ili te Vulinove priče i kada reaguju samo retorički, pa eto, to ne bi tako trebalo, pa kada tolerišu demokratski proces koji je potpuno uništen, da se vara na izborima uzduži popreko, oni su deo toga svega. I logično je da mi sad zaključimo da oni nešto dobijaju iz svega toga. Ja sam to jednom prilikom rekao, možda treba više da pričam o tome, na tu temu. Naš brod, na našem brodu, na kom je Vučić kapetan, svira ruska muzika, ali brod se okreće ka zapadu. I ta parola naše neutralnosti, to je prozapadna neutralnost. I ta šizofrenija koja postoji, to je da Zapad svesno pušta Vučiću da taj kritični procenat glasača da im baca prašinu u oči o tome kako naša neutralnost je u stvari proruska, kako je naša neutralnost nam obezbeđuje da mi štitimo naše interese, dok naša neutralnost postoji samo na papiru. Jer kako je to neutralnost kada vi šaljete oružje nekome ili kada ne reagujete zbilja nikako na to što se dešava na Kosovu sa tim gaženjem tih ugovornih obaveza koje su tako očigledne da ja ne vidim zašto Srbija nema jači, agresivniji odgovor na to, osim ukoliko neko nije odredio granice Vučiću, dok on može da samo retorički reaguje, ali u praksi ne. A koja muzika svira u srpskoj opoziciji? U srpskoj opoziciji to je svako za sebe, kaos muzika. Pa mislim, opoziciji zaista nije lako. Ja sam odavno kritikujem opoziciju zato što nije ujedinjena i zato su zaista krivi. Ali nisu krivi zato što vlast koristi i policiju i te batinaše i sudove i medije i zato što krši ustav i krši zakon. Zato nisu krivi. I nisu krivi zato što Evropa to toleriše i zato što američki ambasador ovde to toleriše. Zato nisu krivi. Jako je teško boriti se protiv vlasti koja ima spoljnu podršku i koja kontroliše i medije. To je zaista užasna, užasna pozicija. Ali, imajući u vidu da to je zaista užasna pozicija, ne mogu da objasnim zašto nisu ujedinjeni, kompletno ujedinjeni. Znači, ne vidim uopšte tu priču o dve kolone, pa oni će da demobilišu građane. Pa građani koji zaista su protiv ovoga što radi Srpska napredna stranka i što radi Vučić, oni bi bili alarmirani time da čak i desnica i levica mogu da se ujedine protiv toga. Kada ima ona narodna poslovica, ne, ili pesma, ona zla godina orla natjerala da zimuje među kokošima. Pa zla godina mora da natjera levicu i desnicu da se ujedine u jedan kamp protiv vlasti. I to je, ja mislim da je to neoprostivo. Da zaista nosi odgovornost zbog toga. Mislim, i ja nosim odgovornost. Evo, ja s vama opet smatram, a nisam se uključio u politički život. Znači, šta to govori o meni? Šta to govori o ljudima koji su na ulici i koji to tolerišu? Mislim da vlast radi nešto što rade inače autoritarni režim. Recimo, Kinezi su jako dobri po tom pitanju da rade ankete među građanima. Da vide tačno šta građane boli. I da onda popuštaju i stežu prema tome koliko građani mogu da to izdrže. I oni su našli to neku zlatnu sredinu gde mogu da nas gaze koliko njima treba, ali ne previše da bi se mi mobilisali na neki ustanak. I mislim da u tome imaju pomoć iz polja i iznutra i zato se i plašim. Ja sam, mislim, pre par godina rekao da je neka procena da će Vučić da vlada komotno do 2031. godine. To sam baš mogu da nađem na internetu, to držim kao pa ako ubodem, onda će da budem odličan analitičar. Pa dobro, je li to naravno neke sportske ili kladioničarske prognoze, jer ste vi uvereni da će zaista tako da? Pa ne, ja sam bio nešto računao, ali ne može se znati sa njim, zato što on ima te redovne vanredne izbore i onda ja sam nešto računao, ako su ti ciklusi, sad ne mogu setiti koje godine sam to baš bio procenio, ali sam nešto računao da će s vremenom, kao i svakoj vlasti, da mu pada popularnost i da on ako ugrabi 27. da premosti, jer njemu je 27. godina kritična. 2027. godine njemu ističe drugi mandat za mesto predsednika Srbije i on sad dolazi u nezgodnu situaciju da li da krši ustav tako otvoreno pa da proglasi da je u stvari njemu prvi mandat nakon onih promjena izbora prošlih
da mu je ovaj drugi mandat u stvari prvi, zato što je ustav promenjen, pa kao promena ustava, pa eto, to mu je prvi, pa onda može da opet da se kandiduje 2027. Ako ne bude išao na to, onda on mora da izbaci nekog kandidata koji bi bio kandidat za predsjednika Srbije, pošto on ne može. I sad tu dolazi do velikog problema. Ako on izbaci nekog koga će da napravi, kome će da napravi imidž tako impresivnim, da narod glasa za tog kandidata i da ga izabere u prvom krugu, onda taj kandidat može da ga ugrozi kasnije, jer sa mesta predsjednika koji je direktno izabran, a Vučić opet idu i godine, i zdravlje, i sve, znači, to bi već moglo bude opasno za njega. A ako izbaci neko ko nije toliko impresivan kandidat, onda opozicija može da se ujedini i u drugom krugu dobije predsjednika. Znači, to je već 2027. godine kritično. Ja nešto sad računam, on bi možda mogao da preskoči tu 2027. godinu, dolazi Expo, tu će da bude injekcija finansijska velika u Srbiji, on će moći da pokupuje još privrednika, građana, što znam, da prebaci to tamo do 2031. Eto sad, ako, znači, mi ne znam, ne možemo znati da će imati neke vanredne izbore, neke redovne vanredne izbore, i šta će uopšte se desiti, da će da bude nekog međunarodnog loma koji će da ga ugrozi, ali kako stvari stoje i kako mu se međunarodne okolnosti poklapaju, i evo sad ovaj raz desnice, još ako u Francuskoj desnica zamuti Macronu politiku, Trump ako doleti, 2031. je bila, mislim, realna. Ali onda da se vratimo na ovaj evropski teren, na stranu sad o posledicama koje bi to proizvelo na domaćem planu u sledećih, ne znam koliko, 7-8 godina, koliko vi prognozirate. A do skoro je bila priča kako je zapravo ideja Brisela i država članica da ceo ovaj region u paketu jednog dana, kada ispuni uslove, uđe u Evropsku uniju, ali sad vidimo da se stvari menjaju toliko što je Crna Gora ostvarila jedan probaj i napredak i sve se češće čuju glasove da bi ona mogla bude prva sledeća članica Evropske unije, možda već 2028. Da li bi, ako se to desi u tom scenariju, to moglo da utiče na stvari u Srbiji i posredno da na neki način podstakne ipak neki stvaranje nekog drugačijeg scenarija od ovog o kojem vi govorite do 2023. Da. Pa moglo bi, vidjet ćemo sad da li će to uopšte da se desi. Ali moglo bi, zato što u Crnoj Gori, bar po popisu, de facto znamo da ima otprilike trećina stanovništva koji su Srbi. I mi sad već vidimo da ti ljudi koji tamo žive, koji su Srbi, koji se tako deklarišu, oni već žive u državi koja je NATO članica, i ako Crna Gora uđe u Evropsku uniju, će jedna trećina jedne države u Evropskoj uniji biti Srbi. I neće biti tako lako sprečiti komunikaciju između tih ljudi tamo i ovih ljudi ovde, kada krenu da dolaze jači fondovi pomoći, jer Crna Gora će biti među nerazvijenim članicama Evropske unije. I neće moći tako lako da se spreči utisak koji će dolaziti iz Crne Gore da je to bolje. Da je bolje biti unutra nego biti spolje. I onda će biti režim u Srbiji mnogo teže da objašnjava zašto mi smo još uvek spori, zašto se ne vrše tako reforme koje ispunjavaju evropske standarde, zašto mi odugovlačimo i neće moći to tako dugo da se krije. Mislim da će to biti onda neki udarac za narativ srpske vlasti, da eto, mi smo na evropskom putu i mi bismo to hteli, ali eto, nije samo do nas, nego i do Evropljana. Jer ako je mogla Crna Gora, onda zašto ne bismo mogli i mi? Naravno, ne zaboravljam ja pitanje Kosova, ali nesređen status Kosova ne objašnjava korupciju, ne objašnjava nedostatak reformi u tim bitnim sektorima, ne objašnjava pravni sistem, zdravstveni sistem koji de facto nisu reformisani. Tako da mislim da će to biti loše za narativ Srpske napredne stranke i Vučića zašto Srbija tako sporo napreduje. Sve da se ostvari ovaj vaš depresivni i pesimistički scenarij od 2031. godine, šta se dešava sa rešavanjem problema Kosova u međuvremenu? Hoće li ono čekati do tada ili će se ipak nešto u međuvremenu raspasti? Pa mislim da neće to još dugo, zato što mislim da Vučić ne sme da rizikuje da Kosovo... Mislim, ključna stvar kod Kosova je nekako što se iskristalisalo u međunarodnim odnosima da ste prava država ako ste članica Ujedinjenih nacija. Ima članica Ujedinjenih nacija koje de facto nisu države. Somalija je raskopusana na par državica, a članica je, mislim, zvanično. Ali režim uvek može da kaže opoziciji, bilo kome ko optužuje režim za izdaju, pa mi nismo podržali Kosovo Ujedinjenim nacijama. Znači, jesmo mi potpisali, ali eto, jesmo mi prihvatili u Ohridu, ali nismo potpisali, a i to što smo potpisali nećemo da ispunimo. Dakle, dok god srpski predstavnik u Ujedinjenim nacijama ne glasa za, ili makar uzdržan, da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije, on može da
Vučić može da pravi, pravi taj imidž da on nije dao Kosovo. I do sad je to funkcionisalo. I kad god dođe do nekog, neke sumnje u to, opet će se napraviti neki svesrpski sabor, najsrpski od svih srpskih sabora, svih srpskih vremena, i opet će se nekako to, da kažem, zamalterisati. Dakle, na Kosovo je jako teško da se Vučić ruši, a on opet ne sme da rizikuje da on sad prizna Kosovo i da on uđe u Ujedinjene nacije. Čak se postavlja i pitanje, kad bi on to i hteo, da bi Kosovo ušlo u Ujedinjene nacije, Rusija i Kina moraju to da podrže. A zašto bi oni to podržali? Da ne dobiju nešto bitno za uzvrat od Zapada. A ono što oni bi tražili od Zapada za uzvrat, Zapad ne sme da im da. Tako da mislim da i Zapad je svestan toga, i Vučić je svestan toga, i mislim da će ovako da se klacka još dugo. Da Kosovo neće biti rešeno još dugo. Čak i da tamo nema ni jednog Srbina, i da su tamo porušene sve srpske crkve i manastiri i sve, opet ostaje na istom. Znači opet ostaje to međunarodna diplomatija zaglavljena oko toga. To je pitanje koje je mnogo veće od nas. Veće od Balkana. To je bitno pitanje svetske diplomatije. Upravo na tom tragu htio da vas pitam da li će uopšte raspet tog pitanja zavisiti i da li će Srbija o njemu uopšte da se pita i da li će možda u nekoj trgovini sutra sa Rusijom, jer ovaj rat i napad na Ukrajinu neće trajati beskonačno. Pa neće trajati beskonačno, ali može da se zamrzne. Recimo, baš sad su neke europartije, ne mogu se sjetiti sad tačno koja, pomenulo se pitanje Kipra. Eto, Kipar treba se reši. Ja mislim da mnogi ljudi koji sad čuju da Kipar nije rešen, kao šta se dešava na Kipru. Pa Kipar je već 50 koliko godina podeljen de facto i samo Turska priznaje Severni Kipar za državu i to je jedan veliki problem u tursko-evropskim odnosima. Ali Ukrajina može tako da se završi nekim de facto prestankom pucanja ili nekim možda sporadičnim pucanjem s vremena na vreme, a da de facto linije ostanu takve kakve su. I diplomatsko rešenje ne mora nužno da bude. Dakle, to može da se nastavi tako jako dugo. A ono što sam ja htio da kažem, mogao bi Putin da kaže Amerikancima: ja ću vama da priznam Kosovo, da glasam da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije, a vi meni Krim i ovaj Donbas i to sve. Amerikanci apsolutno ne mogu da dozvole. Mislim, možda bi mogao Trump, ali to bi onda bio, mislim, totalno druga tema koja bi zahtevala posebnu emisiju, šta bi to značilo za međunarodne odnose, ali to bi bila jedna katastrofa. Opšte. Mislim, za bilo kakav, čak i glumljenje postojanja nekih pravila u međunarodnim odnosima. Sad, obe strane glume, to bi već bilo vraćanje na 19. i 18. vek, trgovinu teritorijama, onako. Moja čerka je sudala za sina nekog vojvode, pa ja u njemu dajem ove teritorije. Pa onda tako sve udali neka razmena teritorija. To bi onda bio baš kolaps. A kako bi onda u tom slučaju mogla bude trgovina sa Srbijom ako on pobede na izborima? Ako Trump pobede na izborima? Pa možda bi mogla da se podgreje ona priča o podeli. Zato što mislim da je Grenell čuvao poziciju u Trumpovom okruženju. Tako da mogla bi to da se podgreje ta priča. Jer ono je bilo krenulo. Mislim, sad onda bi Kurti nastradao. Jer ako bi Trump došao na vlast, mislim da ne bi oni puno tolerisali Kurti. A kada je Trump bio na vlasti, mislim da je njegov zet, onaj Kušner, mislim da je on pomenuo uklanjanje američke vojske s Kosovom, što je izazvalo paniku na Kosovu. Jer oni znaju što to znači. I to je batina koju mi vidimo da Zapad, bilo koja administracija na Zapadu, može da primeni na Kosovu ukoliko zaista želi da pritisne Kurtija. Dovoljno samo da najave uklanjanje američke vojske sa Kosova ili evropskih kontingenata s Kosova i oni znaju što to znači. Dakle, ovakva Srbija, ja ne kažem da bi to bilo dobro, to je opet posebna tema, ali ovakva Srbija sa ovako korumpiranim sistemom, sa ovako loše održavanim ljudstvom u vojsci, ona ne bi imala problema na Kosovu kada ne bi bilo pod zaštitom NATO-a. A Albanci su već tada pokazali paniku kada je Kušner to najavio. Tako da ako bi se Trump vratio, on bi imao vrlo ozbiljan pritisak, polugu da pritisne Kurtija, što onda bi verovatno dovelo do pada Kurtija, jer on je čovjek vođen ideologijom, on nije neko ko ne deluje da je vođen novcem ili nekom samo bolesnom željom za vlašću, tako da bi on morao da ide, a onda bi mogla se otvori prilika za podgrevanje te ideje u podelu. I na samom kraju, s obzirom da svedočimo velikim geopolitičkim potresima i u Evropi i na Bliskom istoku, i ko zna kako će ta velika otvorena žarišta i koliko će da traju i kako će da se raspletu. Kad i ako jednog dana, hipotetički govorim, dođe do neke nove Jalte, u potpuno naravno drugačijim okolnostima, ali opet krenu neki razgovori o podeli uslovno izričito ili prećutno interesnih sfera,
S koje strane rampe će se Srbija naći? Definitivno sa zapadne strane. Dakle, da bi... Čak i to je, da kažem, pogrešno pitanje. Recimo da Rusi, kao što se naši desničari nadaju, da Rusi izbiju na Dunav. I onda mi smo, eto, imamo iza leđa veliku Rusku imperiju. Pa znači, mi smo na frontu. Znači, mi ćemo opet biti na frontu. Naš interes nije da budemo na frontu. Naš interes nije da budemo krajišnici opet. Tu se melja stanovništvo. Na svakoj krajini se melja stanovništvo. Evo, Ukrajina sad ima svoju krajinu. I tu se melja stanovništvo. I ne da Bože još na nekim žarištima u svetu. Znači, nama, da bismo mi bili okej, nama bi Rusi trebali budu u Italiji. Pričam sad iz ugla naših desničara. Dakle, sad opet Jalta. Jalta je bila nakon poraza velikog protivnika. Dakle, saveznici antifašistički su se našli da podele svet nakon što su pobedili fašiste. A sad bi neko morao da bude poražen da bi opet došlo na neke Jalte. A ako se to ne desi, onda se vraćamo opet na onaj primjer srednjevekovnog, odnosno 19-vekovnog imperijalnog onog sistema. A to znači da se ruši taj zapadni narativ o bilo kakvom liberalnom sistemu. I onda mi se opet vraćamo na to da nam je najgora opcija da budemo na granici, s bilo koje strane. Jer da nas koriste Amerikanci protiv Rusa, kao što sad koriste Ukrajince protiv Rusa, šta smo mi tu dobili? Da nas Rusi koriste protiv zapadnih zemalja, kao što sad koriste ljude u Donbasu protiv Zapada, ili kao što su Sirijci koristili protiv Zapada, šta su Sirijci dobili? Znači, nama je cilj da izbjegnemo da budemo krajišnici. a da li ćemo biti malo dublje u ovoj ili u ovoj imperiji, to je manje bitno. Na samom kraju poslednje ovo pitanje. Dakle, da li uopšte za Srbiju ima dobrog rešenja ili mi se krećemo u kategorijama loših i još gorih? Pa naše najbolje rešenje bi bilo prvo da skinemo ovu užasnu vlast i da onda učimo iz naše istorije. Jer ova zemlja se podizala tako što je igrala unutar imperije. Recimo, kad se čita Grašanin, recimo, on deluje kao da se on plašio da će Turska imperija prebrzo da propadne. On čak piše, moramo komad po komad, ciglu po ciglu, te turske građevine da odvajamo i da sebi prisvajamo, da svoju kuću gradimo u okviru Turske imperije. Jer ako se ona raspadne, nju će da dele okolne imperije protivno našim interesima. Dakle, mi moramo da naučimo i naša diplomatija mora da nauči i naš narod mora da nauči da mi nismo kroz istoriju opstajali junačkim bojevima, nego tim vrludanjem i mimikrijom i priznavanjem imperialne vlasti da bismo lokalne kabadahije mogli da sređujemo. To je jedna velika nauka kako da se priznaje vlast dominantnog imperialnog centra, da bi se tim priznanjem i takvim odnosom sa dominantnim imperialnim centrom sprečili lokalni naši neprijatelji da nas grizu svako malo i da nam nanose teške udare. Dakle, da li je taj centar Brisel? Koji god daje, može da bude i Moskva. Recimo, Garašanin je baš pisao o tome, sad se ja malo vraćam u istoriju, on kaže, Rusija hoće da nam skine turski jaram da svoj hrapaviji nabaci. Dakle, svako ko... Sad, Washington, Brisel, ako oni od nas zahtevaju da priznamo Kosovo, ja to ne mogu da prihvatim. Mislim, ja mislim da je to kontra našeg nacionalnog interesa. Ukidanje Republike Srpske, to je jaka centralizacija BiH, ja mislim da je to kontra našeg nacionalnog interesa. Nepriznavanje prava Srba u Crnoj Gori, mislim da je to kontra našeg nacionalnog interesa. Ali ako naš je imperialni centar, ako smo mi u sferi dominacije Brisela i Vašingtona, mada među njima ima nekih trzavica koje moramo isto da proučavamo, mi onda moramo da priznamo taj imperialni centar da bismo mogli sa njegovim odobrenjem da se branimo na tom lokalnom nivou metodima koji su nam na dohvat ruke. Ali ako uopšte ne razmišljamo na ovaj način, onda svaki taj, da tako kažem, to priznanje vlasti imperialnog centra se doživljava kao kraj, kao poraz, kao katastrofa, kao izdaje, umjesto kao nova šansa da se nešto napravi. I svi pričaju o tom Milošu Obrenoviću, niko zaista da proučava kako on to radio ili kako je Srbija nakon njega radila, nije on bio jedini. Mislim da je to najveća šansa za nas, ali od glave riba smrdi, dok u Beogradu imamo ovakvu vlast, tako ćemo prodavati nacionalne interese bez toga da u zamenu dobijamo bilo šta, osim održanja tih ljudi na vlasti. To je taj afrički ili južnoamerički banana sistem. Mi ćemo da dajemo naše resurse, a zapad će da održava ovu vlast i to je to. Pa dobro, nadam se da ćemo na tu temu da razgovaramo pre 2031. godine, da vidimo
šta će umeđu vremena ipak da se izdogađa. Da. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Otvorili smo razne teme. Neke ne zvuče baš mnogo ohrabrujuće, ali čini mi se da je realnost još manje ohrabrujuća. Da, nažalost. Dakle, bio je ovo Mladen Mrdelj, gost Kvake 23, a mi ćemo se videti ponovo u narednu nedelju.